U Bogatiću se kulturni život neguje decenijama. Najviše od strane entuzijasta, umetnika, amatera koji su svoje vreme, ljubav i ideje protkali kroz razne kulturne sadržaje. Upravo takva grupa ljudi bila je rešena da davne 1950. godine postavi temelje dramskog amaterizma u Mačvi. Jedan od njih bio je Milivoje Martinović Martin. Tada 17-godišnjak sa vizijom i talentom, potpomognut željom, trudom i ljubavlju još nekoliko zanesenjaka, iznova su plenili svojom igrom na sceni koja se lako lepila za srca i afirmisala ih kako u našem kraju, tako i širom tadašnje republike. Nažalost, svedoci tog vremena više nisu među nama, ali sećanja na te ljude, priče i anegdote nastale u ovom teatru i dalje se nepresušno prepričavaju u amaterskim krugovima i svedoče o tome da su Mačvani često bili ispred vremena u kom žive. Sagovornik u ovoj emisiji biće nam naš slavni slikar Dragan Martinović, sin Martinov, nekada glumac, amater i scenograf pozorišta, koji je gde god stizao isticao posvećenost ljudi u Mačvanskom teatru i ponosio se svojim počecima upravo na sceni u Bogatiću. Pretpostavljam od kad znate za sebe pozorište iz Bogatića je deo vašeg života. Koja su prva sećanja? Moje prvo sećanje za pozorište, na pozorište uopšte, odnosno na pozorište, nije uopšte vezano za pozorište Janko Veselinović, nego za jeste na toj pozornici, za jednu dečiju predstavu. Ja sam, to pamtim, bio toliko mali da nisam išao nigde sam još uvijek. Znači, majka i ja smo pošli da tražimo oca, on ima u jednu kancelariju iznad sadašnje garderobe, gore u zoni pod krovlja, iza pozornice. I ja sam ušao na pozornicu prvi put u životu i video Aždaju. To je iz predstave koju je radila osnovna škola, bio jedan Rade Maletić, nastavnik opšte tehničkog, interesantan lik. Inače, uopšte je bila atmosfera u Bogatiću u to doba fenomenalna, koji je napravio Aždaju tako da uđu dva deteta unutra, Aždaja hode i još otvara usta. Posle je u tom istom danu otac mene namesto da ja probam da uđem unutra i ja sam uspeo da otvaram usta. I to je nešto što najdalje pamtim. Inače, za samo pozorište Janko Veselinović pamtim da sam recimo jednom prilikom nosio neke dali listiće, dali uštipke na ovoj probu i to nije bila proba na pozornici, bila je u čitaonici biblioteke za predstavu Stanoje Glavaš. E sad ne znam koje godine predstava bila, dosta davno je bila. Posle toga je sve ko da je juče bilo, više nema ni značaja, ali suštinski moja veza s pozorištem počinje između petog i šestog razreda osnovne škole. Znači, prvo sam dolazio kradom na probe i gledao iz zadnjeg reda iz sale kako ide proba da me otac ne vidi. Posle druženja u centru, u varoši takozvanoj, društvo ide kući, ja idem da gledam probu. Već posle šestog sam ja bio neko ko ostaje do svitanja, ko svi drugi amateri. Ja sam tek u osmom osnovne, znači 72. godine, postao glumac. Dotle sam bio šta treba, ali sam jako rano, iznenađujuće rano, postao scenograf. I to je možda zanimljiva priča. Predstava je Pero Budak Mećava. Mislim, 70. godina. Otac je donosio kući uvek dva scenarija. Jedan scenarij u kom ništa ne piše, on služi oko za čitanje. I drugi scenarij je nešto što je postalo rediteljska knjiga gde on izvlači zabeleške, komentare, nalepljuje neke papiriće i tako dalje. I ja sam i pre toga maznem jedan scenarij i uzmem i pročitam. Kad sam pročitao Budakovu Mećavu, svidela mi se uopšte ta priča. Ja sam u svojoj nekoj svesti, da li iz matematike, iz biologije, otkud znam iz čega, napravio idejno rešenje svoje, kako bi ja ta četiri čina rešio. I napravio oko male ekrančiće, četiri polja i napravio skicu. Već sam ja uveliko dosta dobro crto. Rano sam počeo da slikam. Jednog momenta
mi Ćale traži svesku da iscepi dva prazna lista. Ja ne znajući da je to ta sveska mu dodam, on počne da lista traži sredinu i opuglede, pita šta je ovo. Ja, ko Draguljček, onaj ker iz Crtanog. Pa ja, pa šta ti? Pa pročitao sam scenariju, to je moja skica. Pa znaš da je tvoja skica bolja od moje skice. Aj napravit ćemo prema tvoje skici. I to niko nije znao do situacije kad je on dobio nagradu, te godine dobio nagradu za režiju i za scenografiju. Onda je u momentu primanja nagrade u Čačku primio nagradu u ruke, ceo ansambl je bio u sali u Čačku, ogromna je to, sala je velika i duboka. On je viknuo, Dragane, izađi na pozornicu. Ja sam izašao tako isprepadan, izgurali su me amateri, idi. I onda je žirio rekao, ovo dete je napravilo skica, ja sam onda to razradio, njemu nagrada. A Žak Kukić, tad profesor na primjenu akademiji koji je bio član žirija, je ustao iz prvog reda i rekao, dečko, ti da budeš jednog dana moj student. Naravno, eto, život je na mjestu da ja ne odem na scenografiju. Scenografiju sam naučio u Bogatiću na pozornici, scenografiju sam naučio u životu. Družio sam se i družim s mnogim scenografima i nije ni malo to što sam ja u životu do sad uradio scenografija. Namestilo mi se da sam u Šapcu u Narodnom pozorištu, odnosno tada je bilo pozorište Ljubiša Jovanović, 2 godine radio kao profesionalni scenograf, a onda sam i ovdje u Mitrovici radio sve što je trebalo za gradska neka dešavanja, svečanost i bile su neke velike manifestacije, sve sam to ja radio. Poslednje moje angažovanje u Bogatiću za pozorište Janko Veselinović je bilo za predstavu Raskršće Dragana Tomića, našeg mačvanina, u režiji Dragana Jakovljevića. Tam znam tačno kad se to desilo, odnosno kad sam radio scenografiju. Ja sam se oženio do 81. godine u oktobru, kraj marta, početak aprila, kad su Mladenci, ne sjećam se više datuma, to je šetajući datum, sva familija moja i mladina je sedela u mojoj kući u Bogatiću, a ja sam proveo ceo dan u radionici Boje Gavrića u neposrednoj blizini Zorana Đolnića i pravio tu scenografiju. I tu je već mirisala ona najavu budućeg nekog razvoda. Šalim se, ali jednostavno, eto, život me odveo iz Bogatića na drugu stranu, ali nikad nisam otišao. Nikad nisam i ogromna je radost sresti ljude s kojima sam ja rastao. To pozorište nije samo pozorište, to je kuća. Kuća u kojoj se raste, uči život, stiče ljubav, postaje čovek, uči razlika između valja, ne valja, pošteno, nepošteno. Tako da mogu da kažem koliko su me odgajali moji roditelji, posebno moja baba, to je posebna jedna priča o životu, ko što svi koji su odrasli pored dede i kod babe ima u posebnu kategoriju u svačijem životu, su i masa ljudi iz tog pozorišta. Masa ljudi. I to ne samo ona imena ljudi koji su ostali zabeleženi i značajni u istoriji pozorišta. Ima tu raznih likova koji su bili margina te scene, ali su bili ličnosti zanimljive, njih dogodovštine s njima ostavljaju duboki trag u svakom od nas. Kako bi izgledao jedan proces stvaranja predstave u to vreme, prvo koje se ispričava? Pa evo, ja jesam učen. Evo se recimo, kako se desila Koštana 72. godine? Mislim, to, kroz tu priču može nekoliko paralelnih tokova mogućih i aktualnih dešavanja u pozorištu da se desi. Žena koja je igrala Koštanu, Rada Martinović, moja tetka, se naprasno zaljubila i nestala, a mi imamo zakazanu predstavu u jednom slavnom velikom pozorišnom teatru, ovom pozorišnoj kući, kao što je Bela Reka. Stvarno, nije Bela Reka, bila je Petkovica, nema veze, ali recimo ja sad pričam jednu okolnost kako izgleda kad se raspadne ansambl, a predstava mora da se održi. Jel takav je Martin bio, takav je moj otac bio, nema. Što je data reč, mora da se desi.
U istom tom momentu kad je shvaćeno da mi za dva dana nemamo ni Koštanu, nemamo ni Stojana, nemamo ni Hadži Tomu, nemamo ni, ne sjećam se, više još nešto fali, se sastavlja ansambl na brzinu i u dva dana i dve noći otac postaje Hadži Toma, ja postajem Stojan, a neću se dobro setiti, od Ganeta Martinovića Dušanka Martinović. Kuća iza benzinske pumpe. Sestra koja je bila izuzetno lepa i lepo pevala. Ona je naučila za dva dana 30 pesama koje spevaju u Koštani. A sve je to odslušala preko telefona. Profesor Guta koji je vodio orkestar koji svira u Koštani je zvan na svaki pola sata da odsvira sljedeću deonicu, sljedeću numeru i da izdiktira tekst. I naravno, proba traje i u autobusu. I u autobusu se probaju ključne scene, podsjeća se na ovo, na ono, i predstava odigrana. Predstava odigrana. Inače, nastanak predstave počinje zapravo u glavi jednog reditelja. I traži se prvo tekst. Ja znam vrlo dobro, jer sam odrastao pod čovjeka koji je... Šta ja moram da podsjetim, šta je za mene neverovatna okolnost koju sam tek u ovoj godini shvatio. Godinu već dana mi pričamo o tome, sljedeće godine jubilej, sljedeće godine jubilej, izlaze fotografije na profilu pozorišnom, ja pronalazim svoje neke fotografije, objavljujem. Jednog momenta naiđem na fotografiju očevu iz 50. godine i tek onda se zgranem kad sam shvatio da je on bio dete. Moj otac je 50. godine jedan od osnivača pozorišta imao 17 godina. A već sljedeće godine režira. Već sljedeće godine režira. To je za mene bilo nešto neverovatno. Jer probajte da zamislite nekog 17-godišnjaka sad da bilo šta ozbiljno uzme da radi. A iz te igre, iz svega toga, zahvaljujući i masi ljudi koji su sve vreme bili tu, koji su dodavali svoje doprinose i imali svako svoj poseban doprinos, nastaje nešto što je za nas veliko danas. Ili ne bismo se sastali da se sećamo svega toga da nije veliko. I sada se vratim ponovo na predstavu. Znači, posle silnog broja čitanja se opredeljuje za ovaj tekst. A onda ide ponovo silni broj čitanja tog istog teksta, pa počinju da kreću vizije. Te vizije se zapisuju na marginama, da bi se kroz vreme jednog momenta otelotvorile na samoj sceni. Onda idu čitajuće probe. Na tim čitajućim probama svašta može da se desi. Prvo, rasprave, neko odjedan put počinje da raspravlja da li je Nušić bio u pravu kad je rekao to i to, možda bi bilo bolje ovako. Tako je to u amaterizmu. I onda kreću žučne rasprave na temu tu i tu. O izboru glumaca, o izboru likova, pa to da ne govorimo kakvi tu sve može biti problema, a tek sa izlaskom na scenu, ja sam gledao mnogo puta ljude koji prvi put u životu izlaze na scenu. Moj otac je bio velmajstor, to sam pri otvaranju jednih susreta Martinovi dani, govorio, on je vodio anonimne ljude sa ulice koji se nisu baš nešto dovoljno ni u životu snašli na pozornicu kao da ih vodi u Hollywood. Neki od tih ljudi su sad nama znana i imena, ostali su 20, 30, 40, 50 godina na toj pozornici. Neki, pamtimo možda samo još Jelica i ja, jer su zaigrali jednu, dve sezone i nikad se više nisu vratili, ali su se oženili u pozorištu, ali su se udali u pozorištu. Takve su se stvari dešavale u tom pozorištu, tako da je to kad bi, što bi moj otac rekao, kad bi ja sad bio živ, pa da ćuknem u prste, pa pozovem one sve koje su ikad došli za mojim pozivom, mala bi bila ova sala. Eto tako, recimo, da najbolje na taj način da protumačim. Sam otac je za sebe govorio, mi smo Martinovići vakcinisani gramofonskom iglom. I bio neverovatan lik u smislu energije da govori. Ja znam koliko sam puta već u tom šestom razredu osnovne škole mesto kući išao u školu ponovo. Šta ću kući kad ne stignem kući ni da doručkujem da bi stigao na časove. Posle škole sam došao u pozorište,
ostao ceo dan, ostao na probi, ostao celu noć. Tu noć je, tačno se sećam, tu noć je bila generalna proba, nema razlaza. Nema razlaza, znači, i sa pozornice ponovo u školu. Tako je izgledao život u tom pozorištu. Recimo, ja sam se gajio pre nego što ću ja postati glumac sa ljudima iz tehnike. Pa ću ispričati jednu priču. Ja volim te priče. Te priče su u stvari plastična stvar koja, ko zna da čita između redova, pročita ozbiljan roman. A sve su ove priče igrarije. Igra se Hajduk Stanko 70. godine u Loznici. Pošto je ansambl ogroman i scenografija ogromna, tehnika kreće dan ranije da namontira scenografiju. Idem i ja sa tehnikom. Ja sam tad 70. godine 6. razred osnovne škole. U tehnici ovaj pije, ovaj volda se potuče, ovaj je švaler, ovaj je ovo, ovaj je ono, ovog treba držati na oku, ne stane koja je s groba, ali svi ti takvi momci kakvi su i ekipa su namestili za početak predstave sve besprekorno. Možda nije moralno ni da se ide dan ranije, ali svima njima se ide novi grad, nove okolnosti, idemo malo da cunjamo. Gde ćemo spavati? Spavat ćemo svi naravno na pozornici. Gde bi spavali? Ko od nas ima da plati hotel? Plaćen je hotel samo jednom glumcu koji je rekao ja sam zvezda, ja moram da spavam u hotelu u jednoj drugoj okolnosti. I takvih je bilo. Uglavnom mi sad treba da vratili se. I ja, dete, šesti osnovne, zaglavio sam s njim u kafanu do neko doba. Kad smo mi došli na pozornicu, mi imamo šta da vidimo. Kolo pacova. Razbežali se jedno 10-15 komada. I sad, nije zgodno da ja spavam na patosu, nego će mene staviti na klavir. Tako da sam ja, eto, kao ilustracija, šta je sve bilo u tom pozorištu, imao srećnu okolnost da spavam jednu noć na klaviru. Svakakvih je okolnosti bilo. I te takve svakakve okolnosti čine jednu magiju koja je neopisiva. Da je ovde Đura, da je ovde Koča, da je ovde Bata, da je ovde Racin, da je ovde masa ljudi kojih se ne mogu sad imena setiti. Pa svi svoje parče, svoju kockicu mozaika da dodaju, onda bi neko ko bude gledao naša sećanja imao šansu da nazre, pa da nazre mozaik, da nazre parče te lepote koja se zove pozorište Janko Veselinović. U kontekstu ovoga ću sad da ispričam, ja ću da okrećem stalno stvari, ja u krajnjoj liniji jesam na neki način neka bleda kopija moga oca. Ja ću da ispričam jedan vic, moj otac je bio neko ko obožava viceve i tu ću priču ispričati. Vic je ovako, da sad opisujem nekom pozorište, a to izgleda ovako. Kaže jedan, joj brate što su lepi ćevapčići na kajmaku u lepinji, kaže šta je sjeo, kaže nisam jeo, nego pričao meni jedan kako je gledao jedan dok je jeo jedan. Znači, da bi neko shvatio šta je to pozorište, kako to izgleda sve zajedno, to su damari srca 24 sata ceo život sa ovom i onom uspomenu i svojim sećanjem, može to da shvati samo da bude unutra. I svi smo mi bili neko vreme unutra. Kad bi mogle sve te radosti, tuge, muke, sreće, neizvesnosti i pobede da se saspu u jednu posudu, to bi možda bila prava slika. Ovih 70 godina koje su iza mnogih nas, iza mene su samo 64 godine sećanja na to pozorište, nije ni 64, možda 57, 8, 55 godina. Ali u ti 55 godina sećanja na pozorište, pa ništa u mom životu se meni nije desilo. Da nije postojalo nešto što sam ja u pozorištu uzeo, dobio i saznao i da mi nije dobro došlo u životu. U svim životnim okolnostima sam se osjećao ko svoj na svome. Zašto? Pa zašto sam ja to naučio u tom pozorištu? Mene sin pita, tata, a gde si ti to naučio? Ja kažem, vidi Mićo, ti ne ideš u kafanu, ideš u kafiće, a ja sam išao i u kafanu i odrastao u pozorištu. Ti, nažalost, nisi. Pa kako da, pa tako i tako. On je tek sad počeo da poima dimenzije te priče
pošto odlazi, voli da ode zajedno sa mnom na otvaranje Martinovih dana i još poneku predstavu da pogleda, i tako uspostavio je prijateljstvo sa nekim članovima tog ansambla. Sad ću da se vratim na viceve, na očevu omiljenu priču. Ima tu raznih aspekata na koje se treba prisetiti kad je pozorište u pitanju. Recimo, svih ovih godina, svih tih 70 godina, ima nešto što je uvek među nama svima prisutno, to je ideologija. Trebalo je tom pozorištu da opstane u svim promenama koje su se dešavale i dešavaju još uvek i dešavaće ideološkog tipa. Recimo, pola ansambla jednog momenta su oni koji su verujući, koji slave, ali pola ansambla su drugovi iz partije i dobili su domaći zadatak da u toj predstavi ne sme biti sveća. Nema veze što je na sceni slava i što je neophodno za slavu. Ne, drugovi su rekli ne sme biti sveća. I takvih okolnosti ima koliko god da ćeš. Moj otac je bio neko ko je bio osvedočeni, javni i prokuženi antikomunista. Imao je sreću u nesreći, u teškim nekim vremenima, da je bilo nekoliko ljudi u... Ja sad to pravim paralelu i sa današnjim apsolutno vremenom. Juče sam gledao neko prepucavanje na Facebooku koje se odnose na aktualnu situaciju neko u Bogatiću, pa sam prepoznao sliku iz 70. i 60. godina. Isto to što se dešava jednom doskorašnjem rukovodiocu u kulturi u Bogatiću, to isto moj otac doživljavao 60. i 70. godina. Bilo je uvek, naravno, i u politici i u vlasti ljudi koji su imali razumevanje, koji su imali damar za umetnost, pa su takvi onako tajno krišom davali podršku i preplivavalo se ta vremena. Ali koliko je otac bio protiv sistema, ispričat ću vam kroz jedan vic. To je jedino tako plastično. Njegov omiljeni vic je bio sledeći. Bio u selu Crkvenjak, koji je imao hektar zemlje u samom centru mesta. 30-40 godina njega partija, drugovi, vlast pritiska, prisiljava, maltretira da proda tu zemlju kako bi oni napravili fudbalsko igralište. I on to odbija. Pročula se vest, bolestan Crkvenjak umreće. Već nastaje panika, nismo obavili posao, čovjek će umirati, međutim, Crkvenjak pošalje poruku da predsjednik partije dođe kod njega na razgovor, hoće da proda zemlju. Ovi srećni odlaze, je li moguće, čuli smo, kaže, imam samo jedan uslov. Koji uslov? Kaže, da me primite u partiju. On ne može da veruje. Crkvenjak koji ceo živo po srećen crkvi, sad hoće u komuniste. Pa kaže, hoćemo, primit ćemo, da što? Pa kaže, danas, sutra ja ću umreti. Pa bolj da umre jedan vaš, nek jedan naš. Evo, u to vreme kad je bilo teško biti nekomunista, kad je bila tvrda fest, tvrda država, on je išao javno pričao takve viceve i naravno da nije mogao da ima, nijednog momenta nije bio ni u pomisli bilo kome da može biti direktor kulturnog centra. To su bili neki drugovi koji su nasvili drugu titu štafetu ili su imali ovu ili onu kolajnu, iz rata, posle rata, ali i takvi drugovi su sastavni deo priče o tom pozorištu. Recimo, jedan od ljudi koji je bio i direktor, zato što je imao podobnosti, bio je jedan veliki, nezaboravni lik u tom pozorištu i nezaboravni lik u mom životu. To je Dragoslav Dakić Daka, moja tri omiljena lika. Sučika Daka, Zvonko i Tesla. Tesla je moj švalerski učitelj. Od Tesle sam naučio kako se divani sa ženskama. Od Zvonka sam naučio odnos prema veri i prema crkvi, a od Dake sam naučio svašta. Najveća radost u mom životu, brat i ja smo kampovali godinama u Crnoj Bari na Drini, najveća radost kad se drug Dakić najavi da će doći u goste kod nas, to znači 2-3 dana spava kod nas u šatoru i priča nam priče. I razno razne događaje. Naravno, on dođe biciklom iz Bogatića. Ja bih mogao pričati stotine sati, ali još bi lepše pričao da me sad odjedanput Jelica kaže, sjećaš se ono, sjećaš se ovo.
Ne znam odakle da počnem. Ne znam na koju stranu da krenem, ne znam kako da završim, ne znam. Mislim, ta priča nema kraj. Pa sad da dođu neki mladi ljudi koji, evo ne znam, evo sad smo pomenuli Terzu. Pa ja Terzu znam od ovoliko do toga da će se Terza sutra biti jedna neprikosnovena veličina u teatru srpskom, ozbiljnom, profesionalnom. Pa gde se odgajila ta Terza? Kako je počela ta Terza? A što ta Terza i dalje dolazi u taj Bogatić? A što njene predstave budu ponovo opet bogatinske najbolje na srpskoj sceni? Pa to je zalivano ljubavlju. To je zalivano ljubavlju. Sjetio sam se sad nešto što sam ti već pomenuo. Ti to možeš da razumeš i tebi su oči pune suza kao i meni. Sjetio sam se tvoga oca. Zoran Đulić radi predstavu Nebeski odred u Belatiću. Ja više nisam u Bogatiću. Živim u Šapcu i tu sam. Sivi Sokol je Zoran mene zvao, ja njega. Sivi Sokol, i to ću ispričati zašto Sivi Sokol. Bil mogu, a kako ne bi mogu. Nađemo se na Ladnoj pozornici, u Ladnom domu, usred zime, po snežini i klepamo. Ninko, Zoran i ja i još neku tamo od nekih dečkića, neku scenografiju za predstavu Nebeski odred. I u neko doba noći nema više da saka falena. I Ninko nestane. I vraća se. Kaže, pozajmio sam vrata od osnovne škole sa poljskog WC-a. Sutra, prek sutra ćemo mi napraviti njima nova. Razvaljuj. I mi ti od tih razvaljenih vrata nastavimo i sastavimo i završimo tu scenografiju. Pa ima li uzbudljivije priče da neko shvati šta je čudo, šta je magija, šta je želja, šta je ljubav? Di će se zavesa? Di će se zavesa? Samo to je nama u glavi, samo to je nama pred očima. A da ne govorimo o mladosti, o radosti, o... Da ne prepričavam, sramota je, imam 64 godine, priče sa putovanja, pozorišta, priče i šaraga, priče iz zadnjih sedišta. Pa to nema kraja. To nema kraja. Ali moram jednu priču da ispričam. Samo oni koji znaju o čemu se radi, razumeće me i prepoznaće. Priča ima svoj istorijski naslov i dan danas, kad se mi matori sretnemo, mi kažemo si džane džukli kaja staral kanjo. Zašto tako? Bio je jedan električar u pozorištu. Neću mu pomenuti ime, njegovo ime već izgovoreno u ovom Siđane Žuklika je staral kanju. On je pritiskao u prilično nepristojnoj meri jednu članicu ansambla na predzadnjem sedištu, pa neki ciga iz orkestra pita pokojnog Nikodina Bojića, ko je onaj što stiska, ono, on ne vidi njega, nju vidi. A Nikodim Bojić koji je znao fenomena, Nikodim Bojić je čovjek koji radi u sudu, svirao violinu i svirao u koštane. Njemu odgovori, si džani džuklika je staral kanjo, a to znači, pošto cigani su zaboravili na svom jeziku reč za tu životinju, ovaj mu odgovori na ciganskom, životinja koja je vata kokoške. E, to je nadimak tog električara. Naravno, svi koji su u toj predstavi učestvovali na tome putu bili, pamte i dan danas i Džane Žuklika je staral kanjo, a ja kad se sretnem s nekom lepom cigančicom, pođu da izblefiram da mnogo dobro znam ciganski, pošto znam da oni ne znaju kako se kaže ta životinja na svom jeziku, ja onda pitam šta znači ovo. Takvih priča na milione. Ispričat ću jednu priču, recimo, ja lupetam sad. Ali ko zna što rekao Milan Gutović, zašto to može biti dobro? Jedno od mojih skorijih sećanja, 2003. godine u Malom Crniću slavi se 30 godina od osnivanja festivala Fedras. Na prvom Fedrasu igrala se predstava u očevoj režiji, posle je tu istu predstavu ponovio Zoran Đulić, Pozdravi nekog. Dečija predstava. I taj festival otvoren bogatinskom predstavom. I otvorio ga je moj otac. Mića Nestorović, očev vršnjak, koji je na svu sreću još uvijek živ,
se seti da te 2003. pozove meni i kaže 30 godina slavimo, moga Martina više nema, ali živ mali Martin, bili ti došao da otvoriš 30. festival? Ja kažem sa zadovoljstvom. Sada je moj kum Horse, onda bi on objašnjavao kako to izgleda moje sa zadovoljstvom, jer sam tamo doživio silna razočarenja, za mene je to malo Crniće bilo neko najlepše mesto na svetu, jer sam tamo svoju majku iz Koštane jednom jedini put u životu poljubio. A pamtim je za ceo život i pamtit će. I vraćamo se mi iz tog malog Crnića. Jedan od naših električara, po starom dobrom običaju, nastavići tradiciju svoga oca, zapije se sa nekom ekipom iz televizije. Jel znaš što pričam? I tek na autoputu njegov sin vikne, ali moga tate nema. Stanite ljudi, moj tata nije u autobusu. I nastaje panika. Već smo se odmakli 40-50 km od Požareca. Od malog Crnića 50 km. Ja sam dok smo bili u kafani izlazio da obavim nešto što se obično obavlja u kafanskom WC-u, ali sam ja iza kafane. Pošto imam fotografsko pamćenje, bacio sam pogled na reklamnu tablu pored puta i fotografiju sa svojim očima i mozgom i telefon od kafane. Probam ja to što ja vidim u mojoj glavi da okrenem, dobijem kafana, oni kažu Đura je seo sa TV ekipom i rekao da ga čekate na prvoj benzinskoj stanici, na benzinskoj pumpi, što se naravno i desilo. Pozorište igra u Čačku na festivalu Srpskom predstavu, spavamo u Ovčar banji u Železničkom domu koji je ruina jedna, raspad. Ceo ansambl je tamo dva dana, oni koji piju idu u jednu sobu i zaključavaju se zato što se boje da im neko može dođi da ima manje količinu pića koju su oni navukli u svoju sobu i pošto cugaroši spavaju u toj sobi njih nekoliko, oni imaju šifru, lozinku. Marijana, kad kucaš na vrata, ovaj treba da odgovori Sandokan. Ako je odgovorio Sandokan, pustit će ga. Ako nije, neko lokara hoće da nam popije ovo pivo što imamo. I takvih milijardu priča. Ili recimo nekadašnji električar pre ovoga o komu sam pričao, kinoaparater Čikaca Panić, prepričava događaj. Inače, čovjek poznat po tome što motanje levo, desno, peške na raskrsnici, ume da traje nekad i 10 minuta. Kažem, niste bili sinoć u Krupnju, kako je bilo? Bilo sve super, pa bila dobra večera, pa se i popilo. Pa popio Daka, pa popio Zvonko, pa popio Martin, a Boga mi nisam ni ja bio svetac. A niko je za ansambla ne seća se kad ga je poslednji put video treznog, recimo. I takvih dogadaština koje su... To su fugnice one između ovih kockica, mozaika. Da se vratim na ozbiljnu priču, moju ličnu, moj lični kontakt sa pozorištem, rekao sam već, nikad nije prestao i neće ni prestati, znači samo onaj gore kad ćukne u prste, ajde da moram i tu priču da ispričam, to je strašna priča. O smrti moga oca, kad sam se setio ono gore. Samo me smrt može zaustaviti da ja više nisam deo toga. A sad ću ispričam to kad, eto, tako na viru misli. Kad mi je otac umro, otac je umro u roditeljskoj kući, u našoj kući u Bogatiću, na pred Ivanjdan dan, pre Ivanjdana, u 11-12 sati je pao u komu i sutradan je umro. Ja sam tad bio vojnik, za 3 nedelje sam izašao iz vojske i od tog momenta sam ja spavao u tom krevetu u kom je on umro. I molio Boga da mi se otac javi. Pošto su mnogi pričali, vidjeli su ovoga, onoga, dalo snu, dalo javi, dalo ovako, dalo onako. I ja nisam uspeo da izmolim Boga da mi se javi i najavi, ali jedne noći sanjam jedan čudan san. Idem nekom uzanom stazom, levo i desno je ko pirinčano polje, kao močvara nepregledna, iz koje neke travke vire, a staza je toliko uzana da svakog momenta mogu da se okliznem, da padnem u to. I to idem jako dugo i stižemo jedan put na neku čistinu travnatu. Neki vrbak, iste vrbe,
trepetljike kao što imaju na Vasino šibu u Crnoj Bari. I ja sad treba prođem kroz taj farbak, slonim rukom u jednu granu, op, ispred mene stoji starac misterioznog izgleda, duga bela brada, kosa, bela odora do zemlje i kaže, gde si ti dečko pošao? Ja kažem, tražim oca. Kaže, ne smeš ti to da radiš, to nije u redu. Ali ja moram da ga vidim. Kaže, vidi, ja ću tebe pustiti da ga vidiš, ali ako pustiš ti glasa, nikad se više nazad vratiti nećeš. Ako si siguran da možda se uzdržiš, da ga ne pozoveš, da ne krikneš, pustit ću te da vidiš, ja kažem siguran. Samo skloni jednu granu, ispred mene pukne prizor, ona ledina na kom se nekad održavali hajdučke večeri. Pozornica koja je napravljena sad zemljana, nema više montažna, nego je ogromna, okrugli disk, zemljani dignut, jedno metar i po puna pozornica. Ljudi, radi se predstava, moj otac trči levo, desno, dovikuje ovo, ono. Ovo mi vrati granu, kaže sad idi nazad. Ja se probudim. Ja ne mogu da dočekam da svane, jer u mojoj ulici je živala žena koja je imala tri puta kliničku smrt. Sad ja jedino s njom mogu da pričam, da vidim je li to tako izgleda, taj put tamo. Ode mi, kaže mi, tetka Ljubice, kaže, pa srce moje, ja sam tri puta išla tom stazom, opasno je tamo možda se ovo. I to je sve što ja znam o tome, ali ostalo za vijek i vijeko da se sećam. Znači, mi ovde na zemlji pravimo sebi posla za gore. Pa tvoj otac i moj otac sede u nekoj pauzi i gledaju, kaže, vidi oni naši. Pričaju o nama, a ne znaju da mi više o njima. I tako to ide dalje. Ima i ta dimenzija, to tvoj otac, moj otac, da je tu Bane Dakin, da je tu Jasmina Zvonkova, da su tu mnogi. Pa to je ta pozornica je bila između ostalog i jedna velika porodica. Jedna velika porodica koja iz generacije u generaciju dolaze mlađi. Bane Banana, Zvonkov sin, je dobio nadimak Banana zato što je govorio u tekstu, u predstavi, pozdravio nekog o nekom banani, Bane Banana. I dan danas je čovjek Bane Banana. Ko što je Stepa? Za tebe, za mene, za njega, za sve, sem za ostale iz Bogatića, Stepa. Onaj koji je Juro Stepu Stepanovića, pa ja ni ne znam njegovo pravo ime i prezime. Da me koljete, ja ne mogu da se setim. On je Stepa, za mene je doživotno. Ko što je pokojni Koča Rus bio Majković. Majković, citat iz Sumnjivog lica i tako dalje. I takvih priča u nedogled. Evo ja sam pomenuo Baneta Dakina, koji je bio vrstan fudbaler, nikad kročio na scenu nije. Zvonkovi oboje dece. Moj brat isto igrao u ovoj Pozdravi nekog. Ali Dakina ćerka Ljilja Dakić je najbolja drugarica Mire Karanović glumice. Ona je celu svoju mladost do ozbiljnih godina provela u pozorištu Dadov, nosila repertoar, bila u mnogim predstavama jaču ulogu nego Mira Karanović koja je kasnije otišla studira i završila i postala to što jeste, što svi znamo. Znači, rasadnik, ta je pozornica rasadnik. Mi imamo jednog čoveka za kamerom, čiji sin je novi profesionalac iz Mačve koji će pronet slavu i Mačvu svojom budućom aktivnošću. S radošću ćemo vikati, ovo je moga druga sin. Jedan od vrlo zanimljivih ljudi, ljudi koji se retko kad pomene u tom spisku velikana, nema ga ni na zgradi Doma kulture, odnosno bioskopa, potrudit ću se ja da i on zauzme svoje mesto, je bio Miroslav Ković Tesla. Ako ništa više, rodio je ćerku Mirjanu Ković koja je igrala godinama Koštanu fenomenalno. Ali ima mnogo više od toga, ništa više. Tesla je bio vozač u opštini. Tesla je uvek prvi znao tekst na pamet. I Tesla je bio taj koji kaže Zvonku, Daki, sram vas bilo, još niste naučili. Ovim koji su zvezde, sram vas bilo, još niste naučili.
I ljudi ubrzavaju stvari, jer mislim, taj proces ide svojim nekim tokom, pogotovo ako još neko pogura, sem reditelja, bit će super. Tesla je bio inovator za predstavu Kolubarska bitka. Tesla obiđe 20 otpada po Srbiji i sklopi top. I mi dođemo i vidimo original top. Nije naravno original. Ali on je sastavio, zvali su ga Tesla zato što je mogao sve ko Tesla. Šta god dođe da ti napravi, to Tesla može. Imam ja svoje lične priče, razno razne, s njim on je bio mnogo veliki duhovni učitelj. I sad igra se sumnjivo lice. Recimo, moj otac je napravio izbor takav da onog momenta kad se digne zavesa, prva zavesa, i kad se vide ti ljudi na sceni, pre nego što progovore bilo šta, pada smeh u publici. Jer su tako bili ljudi izabrani, jedan od slavnih glumaca u toj predstavi, recimo i Mamara. Mamara nije svestan da je on za tu ulogu bio izabran zato što je bio specifičan lik na oko. Tesla je igrao Aleksu Žunjića, sredskog špijuna. On je sam smislio, sa svim svojim ludinama, što bi rekla moja baba u glavi, smislio je sebi neku pod protezu ispod noge, da mu izgleda kao da mu je noga ukočena. Napravio tu neko pomagalo, veže kaišima i on kad seda, njemu noga dođe ovako. Pa zašto? Ja sam ga zvao Riči. Pa to ti je, druže, moj poruka svom ženskom telu, publike. To je njegovo objašnjenje bilo. To je njegova poruka svom ženskom delu publike. E sad, u Valjevu, Valjevsko pozorište nama bilo uvek veliki rival. Tamo je bio jedan Veca Andrić koji je umro, moga oca, veliki prijatelj, ali i veliki protivnik, rival. Voleli su se mnogo i takmičili su se mnogo. I mi igramo sumnjivo lice. Kaže Tesla ovako, Martine, smislio sam. Idem ja 2-3 dana ranije. Kostimiran, izađem na ulicu, idem na pijacu, idem na korzo i prisluškujem ljude. I kad me pitaš šta radiš to, ja samo izvadim iz džepa vizit kartu. Na jednoj strani piše Aleksa Žunjić, sreški špijun, na drugoj strani piše pozorište Janko Veselinović, Bogatić, dana tog i tog u toliko sati. Kaže, Tesla, ti si genije, kako ti to palo na pamet? Pa jebi, poslao mi Bog. I stvarno je tako bilo. Išli su još neki da iz prikrajka posmatraju situaciju. Bilo je situacija da je mogo da dobije batina. Bilo je da ga neke žene u prazilukom iz korpe tuku i teraju od sebe, ali on je napravio posao. Mi smo imali publike za dve sale. E, to je bila pobeda pozorišta u Valjevu toga dana i te godine, iako nismo dobili prvu nagradu. Oni ko domaćini su sebi obezbedili u startu prvu nagradu, jer to tako obično biva. Ali je moj otac doživotno Veci Andriću rekao, ali kad je tvoje pozorište imalo publike za dve sale? Mika Bala bio jedan od najjačih ljudi tad u Bogatiću. Izbaca ga iz bioskopa, on uzme i polupa sve prozore, urniše, rasturi, bili svi ono što je zazidano, to su bili prozori. Odvedu ga u miliciju, polome ga od batina on sutra opet. Jednog dana Ćale njemu kaže, Miko, mi imamo problem s nekim ludacima u sali. Bi li ti teo da radiš kod nas na vratima, ti znaš ko je bagra, ko su dripci, kad te vidi neće smeti više pravi problem. Mika, hoću. Sljedeći korak, a treba nam i majstor za pozornice. I Mika Bala je bio kod nas godinama na pozornici. Električar jedan koji je bio u isto vreme kod nas na pozornici majstor. Sa Mikom Balom. Umeđu vremena postoje električar elektrodistribucije. Elektrodistribucija išla u Englesku. On kupio garnituru Živković električar. Krupan je bio. Kupio garnituru klešta u Engleskoj, švedski čelik, a Mika Bala je lomio klešta po opkladu. Tako ima jako ruku da, aj skladimo da mogu slomiti klešta. I samo Viča kad je kupio ovaj, a sad kad poturim Miki, rad ću da dobijem opkladu. I naravno Mika je sve to, ovaj plakao ko malo, i to je slomio sve. Te 73. kad je otvoren Fedas, igrali smo predstavu Pozdravi nekog. U predstavi su svirali muziku,
nije bilo od nas snimljena muzika, nego uživo nekadašnji ansambl Ivo Lori, rockerski ansambl Ivo Lori, po Ivo Loli Ribar se zvali, rockeri. Zoran Đulić, Đura Panić, Duca Živanović, nastavnika Milojka sin i Velja Šanković. Inače, sad sam se setio anegdote iz autobusa. Ide se isto s Koštanom, to je 72. godina. Jad i beda, sirotinski idem u Smederevsku Palanku. U kartonskim kutijama ima, ako ima 50 amatera, ima 100 sendviča. Svako može dobiti po dva. A bilo je, garant, blizu 50, pun autobus. Nikodin Bojić koji svira violu, radnik suda koji zna ciganski, kaže tom profesoru Guti, koji zvaži za nesita, znači možda pojede masnu krpu. Guto, bil ti mogo za opkladu pojesti 5 sendviča? Ovaj kaže, 5, mogu 50. I ajde se klade i ovaj odmah prikupi svedoke i opklade se. Sve hinski tiho da ostali ne primete. Odu u šarage i Guta pojede 50 sendviča, dobio opkladu. Ali pola autobusa ostane, ne pola, više od 3/4, ostanu gladni ljudi zbog njegovog, eto, budalazanja iz jebancije. I eto, da se napravi nešto za prepričavanje. Pored, evo, oca, vas i Damjan je uključen donekle. Pa jeste, Damjan nikad nije kročio na pozornicu s te strane, ali Damjan voli pozorište, uopšte voli pozorište, ja ga zezam, toliko voli pozorište da je išao da gleda 10 puta za redom Kalinu Kovačević, koja je njegova vršnjakinja i njegova drugarica iz ranog detinjstva. Uključio se i ovu priču sa portretima, tim što me je ogromna radost, to je inicirano iz Bogatića, i on je to s ogromnom radošću odradio i slika se, jako često ponavlja tu fotografiju na Facebooku gde je on pored dede, kog nikad nije ni video. A sprijateljio se recimo s Terzom, s još nekima tamo, voli i pita, hoće biti ove godine Martinovi dan, ne kaže, nažalost neće, aj, baš mi se sviđa, ovo ono, volim. Da me ne krenuo u slikarstvo i njegova sudbina je obeležena kroz to što je krenuo u nastavu, na profesuru, u jednoj ozbiljnoj školi koju sad trenutno ja vodim do penzije, posle ko će, vidjet ćemo, ali je, ono, ima i on miksti, on u nozdravama. Ja za penzionerske dane imam novu jednu igračku i novu neku priču. Poseban mi je oslonac moje Lene želja da ona voli scenu i ona će u nekoj toj priči biti. I u ovom drugom dvorištu gradim je tu priču. Recimo imam sagrađeno gledalište i podlogu za pozornicu. Pozornica treba bude montažna drvena. Sve će biti u rimskom fazonu, jer mi živimo ovdje u Sirmijumu i ja hoću između ostalog da se nastavim baviti pedagoškim radom, da male klince od 3, 4, 5 godina naučim da oni žive u carskom gradu i da oni sutra budu promoteri ovoga što je Sirmijum, a moja starija ćerka studira turizam. I sve to treba da bude ušnirano. Naravno, to tamo ne bi moglo da bude bez pozornice. Inače, već imam napravljen jedan ambijent da mi je živ otac. On je volao da igra predstavu u živom prostoru. Mi smo igrali komade Hajduk Stanka i razne predstave u avlijama, na Poljani i tako dalje. Ja imam scenografiju za Hajduk Stanka, za Koštano. Sam da uđe ansambli da krene muzika. Komad sa pevanjem i pucanjem. Da postoje neki zapisi video i posjedujete li to nešto? Nažalost, nemam ništa. Nažalost, ja sam probao da nađem da bi imao priliku da vidim svoga oca ponovo. Nešto što ja znam i što bi se možda moglo naći kad bi neko ozbiljno o tome kopao. Sutjeska film, Sarajevska filmska produkcija kuća, je napravila jedan ozbiljan dokumentarni film o Mačvanskoj slikarskoj školi, Maštovnjaci sa Radovan Kule, u kom se pojavljujem i ja 72. godine, ili ne, kasnije 76. godine. Sad sam setio po nekom mantilu.
koji sam kao student dobio za prvu godinu studija, ponovili me takvim mantilom po moje želji, u kome se pojavljuju svi mačvanski slikari. Film je snimio Žika Ristić, a Žika Ristić je čovjek koji se pojavljuje u Kusturičinim filmima, to je Kustin idol, on je Kustu špricovo za film. Ova okolnost u kojoj se nalazimo, nalazi se ceo svijet, pa eto, i naš Janko Veselinović je skratila mogućnost da mi to proslavimo onako kako bi to mi znali i umjeli već pomenuto pevanje i pucanje. Ali je lepa okolnost da je odrađeno ovo što vi radite, to su stvari koje ostaju dokumentacija za večnost i za budućnost, pa ću biti srećan da sam eto i u ovoj okolnosti učestvovao, mada da nemojte se ljutiti, više bi se radovao da mi ponovo svi ekipno sednemo za sto, a još više bi se radovao da krenemo na neku turneju, makar 2-3 dana, koje kuda u Šaragama. Osjećaš da si sad još više, da? Osjećaš. To ti je, recimo, drugi stepen vlasti. Sreski načelnik ili narodni poslanik. Ja, narod, gledam tebe u trnu. A u što ti mene gledaš? U tebe. Tačno, tako. Sad, prijatelju moj, sad ćeš tek da vidiš šta znači sa te visine govoriti. Ajde, vrsan je popise nastavljeno. Ovo ti je sad ministarska visina. Šta ću, ne treba meni to? Ako, dok očekujemo naređenje za pokret. Gospodine poručiće, kao što sam ja pred vas. Pa kako si ti pred mene, kako? Skupio si gomilu vojničkih govana, bacio mi pred noge. Sad treba ja ta govna da bacim pred majora. On će dalje. Neprijatelj će svakom trenutku... Donesi vode. Donesi vode. Ne treba. Rekao je, hoćete li vi da vas sve pobiju i popale ili ćete u šumu? Nikakvu partiju nije pominio. Pa nije to, ljudi, sad važno. Važno je da su mi sa njim otišli u šumu. Kako nije važno? Pa svi smo mi otišli na poziv partije. Ja nisam. Ja sam otišao da se bijem. A u ime partije ubili smo Šajnog brata Milorada.